Dobro jutro. Dobro jutro. Meni je drago da mogu jutro biti sa vama. Nažalost, i dalje ne govorim slovenački, pa ćete morati čuti propoved na srpskom, ali nadam se da ćete me razumeti. Dugo nisam bio kod vas i razlog što sam u Sloveniji, u Ženavlju, u crkvi bio je biblijska škola za Rome i pozvali su me da predajem tamo o Svetom Trojstvu, gde sam govorio prethodna 2 dana, a onda samo sam nazvao da se vidimo juče, da nismo se dugo videli i on kaže da će da dođeš u crkvu, ja nisam ovde bio 5 godina i zadnji put mislim da sam bio na tinejdžerskoj konferenciji u Ženavlju, tako da dugo nisam bio tu, pa onda sam poželao da se vidim. I prema sam vam pozdrav iz Srbije, iz Novog Sada. Ali, pošto je ovde bila biblijska škola, ovih dana, i ja pretpostavljam da niste ni čuli da se to dešavalo. Sa mnom su 2 studenta iz te škole, ja ću pozvati Santijana da izađe napred, našeg brata iz Vranja, iz Vranjske Banje, Santijan Asanović, i on će reći nešto šta je to bilo u biblijskoj školi, a i tako i u svom životu. Pa kažem vam prvo šta je to bilo, kakva je to biblijska škola uopšte. Pozdrav svima, želim Božji blagoslov svima i pre svega bi ja želeo da govorim ovako, mi smo u obavezi da sledimo Hrista, ali prema njegovom pozivu. Da? Ako ne znamo to sleđenje, gde nas vodi to? U propast, tako. Možda znamo poziv koji je od Boga i da radimo o tome, tako. Ja sam još od svojih 15. godine, sad imam 29 godina, oženjen sam, braku sam, imam decu i ja sam uvijek želeo da upoznam Božju reč i da idem dalje, da upoznam Hrista onako baš kako i da sledim. Ja sam od svojih 7 godina od crkve, ali nisam znao Božji poziv, nisam znao da mi Hrist zove da mu služim. Ali kad sam počeo ja da čitam i kad sam zavolio Sveto pismo, kad sam zavolio Bibliju, ja sam to da idem dalje. Kažem, Bože, ja hoću dalje da idem. Onda ja sam gledao nešto na YouTube, neke seminare, ali nisam znao šta to znači. Onda kad me prvi put pastor iz naše crkve pozvao na seminaru i kad sam otišao tamo i on mi kaže treba ti sveska i olovka. I ja kažem, da li je ovaj pastor normalno? Šta će meni sveska, šta će meni olovka da pišem, šta ću ja da pišem od Bogu? Kad ja znam samo da slušam, da sedim u crkvi i da ne radim ništa. Ali Bog nas tako ne zove. On nas zove služenju i da mu služimo i da idemo dalje, da upoznamo njegovu reč onako kako jeste. I onda kad sam otišao tamo, ja volim izazov, kažem, ok, ja ću prihvatiti to i vidjeti šta će se desiti. Ono šta se desilo, promenio si moj život. Zato što sam upoznao istinu. Na tom seminaru je Bog govorio kroz predavača i kroz propovednika da ja želim, da ja treba da idem dalje. Da ja treba da sledim njegov poziv i da se molim za to. Onda što se desilo, pastor iz naše crkve pita me da li želim da idem u omladinsku školu za vođe. I ja odjednom sam rekao, ja hoću, želim, jer sam se za to molio. Kažem, Bože, ja hoću dalje, ja hoću da tu poznam, hoću da znam stvarno tvoju reči i da živim po tvojoj reči, da izvršavam ono što ti govoriš meni. Ono što se desilo, pastor kaže, ok, ti ideš, a on zna posao koji ja radim, da to nemoguće da ja ispunim. Da idem u školu, omladinsku, a i da ujedno da radim posao. I ja kažem ovako, znaš šta? Ja ne znam kako ću, ja ne znam kako ću to da završim, ali Bog zna. Ali Bog će me voditi do tome. Ja kažem, ja ću pristane zato što znam da moj Bog je svemogućan. I da on će napravi bilo kakav put, bilo kakav, ne znam, bilo koji put, a ja ne znam put. Ali Bog me vodi do toga. I baš mi sad neogledno pred pastor Bera, on je bio jedan od predavača, profesor iz moje omladinske škole i tako da ja se trudim, on je predavao jedan predmet koji je isplaniranje vremena i tako trudim se da izvojim samo one glavne delove da bi si mogao uklopiti sa vremena, da bi mogao dati čas. Da isplaniraš. I baš mi neogodno pred njemu sad da služimo zajedno, nešto. I to mi je sad ovako nezgodno. Ono što se desilo,
za 2 godine, ja sam samo jedno bio osutan od časa. Samo jedno. Aleluja. 2 godine to bilo. I svaki mjesec, i svaki put, kad treba ja da idem na tije sastanci, ja prvo treba da se molim. Ja uzmem prvo post i molitvu. Ja kažem, Bože, ti moje vreme uzimaš u ruke. Ja idem s tobom. Ja ne želim da odustanem. Ja želim da idem dalje. Ja želim da tu poznam. Ja želim da tvoja istina bude u mojoj životi. I da tvoja istina bude staza na moj put. Ja tako pričam s Bogom. I svaki put, s 2 godine, ja sam se molio i svaki put kad treba da idem. Ja znam da Sotar me gađa. Sve stvari stavi ispred mene, da samo ja idem do tog cilja. On stavi sve, neki posao, neka obaveza kućne, porodične poslovi i čak i kućne probleme, recimo doktorske i bilo šta. Ali ja sam to sve dao predano Hristu. I on je ovdje za 2 godine sam to završio, jedno sam bio osutan. I ja kad sam završio to, ja kažem, ok, Bože, ja služim sam mnogo služu. Ok, ali nije mi to bilo dovoljno. Ja hoću da idem dalje. I onda, šta se desilo? Kada je to bilo za prijavljivanje za biblijsku školu, romsku biblijsku školu, i onda moj brat Saša Debirović, on se tu učlanio, znači upisao da ide tamo, i on kaže meni, hoćeš brati ti? Ja kažem, ne brate, ja nisam za to. Kaže, brate, ja nisam za to, ti si za to, ti si stariji od mene, ja sam za obavljensku službu. On kaže, brate, zašto me, hajde pokušamo? Ja kažem, to je bio opet poziv za mene. Izgled, ja se moram, kažem, Bože, ako ti želiš ja da idem tamo, on će me prihvatiti. Ako ti ne želiš, ja neću. Ali Bože, ako ti prihvataš, ja da idem tamo, i ako ti želiš da me pozoveš u biblijsku školu, te upoznajem dublje, onda ti ćeš me odvesti i do cilja. Ono što se desilo, ja sam se prijavio, ali iskreno, nisam se morao javiti. Kaže, Bože, ja želim da idem. Nisam tako rekao, kao što sam rekao za omletsku službu. Ja se molim za brata, kažem, Bože, molim te, moj brat Saša, on neka ide, on je za to. On će da postane pastor, on će da postane ono. Ja nisam za to, ja sam samo da služim. Ništa drugo. Ja nisam da budem nešto da budem neki pastor, ne sam se vidio na to. I do dan danas ja se vidim na to. Ja se vidim samo da budem Isusov učenik. Ono što se desilo, kad sam vidio na e-mailu, da sam prihvaćen. Ja sam toliko plakao, ja sam toliko trtao, ja to sam sanjao. I znam da me Bog pozove da mu služi. Jer šta se desi onda, jer kada Isus pozove nekoga, on ga pozove da sebi umeti i postane njegov sledbenik. Šta znači sebi umeti? Sebi umeti, znači promeniti identitet, promeniti ponašanje, promeniti odluke onaj koji si bio stari. Nisi više isti, nego si, što kaže Isus, nanovo rođen. Amen. Haleluja. Onda slediti Hrista, donijeti iskrenu odluku i tada ćemo postati Isusovi sledbenici. Jer ako donijemo iskrenu odluku, tada možemo samo postati Isusovi sledbenici. Ono što se desilo sa biblijske škole, ja se molim isto i ne želim da ostanem. Ako se završi ove 2 godine, ja opet želim da idem dalje. I pitao se jednog pastora, kažem, brate moj, šta treba ja da učinim kad bi završio ove 2 godine, šta treba da zadajem? On je rekao, treba ti srednje škole 4. stepen. A ja to nemam. I šta sad? Ja idem kući, to se dogodilo ovdje, to je jedan od naših predavača isto. Ja idem kući, ja sam znači iz južni deo okruga Srbije, to se zove tačno mjesto Vranje, Vranjska Banja. Ja sam otišao u jednu srednju školu koja ima 4. stepen. I ja pitam, ja mogu da se školujem? On kaže, ja ok, upravnica, ali koliko imaš ti godine? Kaže, 29, ne može da se školuješ tako, ti moraš vanredno, što znači vanredno to mnogo skupo košta. A ja taj novac nemam. Ono što se desi, ja se vratim kući i molim se, Bože, ja stvarno nemam taj novac, a ja znam da će se ti brinuti za taj novac. Znam da će se ti na bilo koji način će se brinuti za to. Ono što se desi, ja idem i koračim u veri, i koračim sa Hristom.
Ja kažem, prihvatam sve to. Znaš šta se desilo? Dolazi u pravnice i ukinuli svaki trošak. A to je nije u stvar u šta koročimo. Mi možda koročimo i bez poziva, ali neće da bude ono, kako se kaže, rodno ili plodno. A ako koročimo po pozivu i ako znamo da nas Bog pozove tamo, i Bog nas doveste do kraja. Amen. Sad jedan stih bi samo želeo da podelim s vama, to je Jovan 8:51. Zaista vam kažem, ko drži moju reč, neće nikada iskusiti smrt. Amen. Onda, Isus premešta planine, on ima spasenja i moć. Tako? Sad ovo, prestani da se žališ u kakvu si situaciju, u kakvom si okruženjima, problemima, u kakvom si raskomadanje stanje. Dopusti Hristu da promeni tvoju situaciju, tvoj problem, tvoje raskomadanje stanje. Dopusti Hristu da te sastavi, obnovit će tvoj život. Bićeš Hristov sluga snažniji nego što si bio. Hrist kaže, digni se ti što spavaš. Pozivam te da postanemo jedno. Amen. Vjerujem si ima blagoslov. Hvala puno, brate. Ako se ne očekujete zašto u Sloveniji, zato što je škola za bivšu Jugoslaviju, znači bili su iz Makedonije, braća i sestre iz Hrvatske, Srbije i Slovenije, trebali su biti iz Bosne, Crne Gore i tako dalje, znači ta škola raste. Cilj je obučiti buduće vođe romskih crkava, podići to što se dešava među njima na jedan dublji nivo, da razumeju riječ i da mogu da propovedaju i da brane stav koji je povereno. I stvarno smo blagosloveni onim što se dešava među Romima, ja ne znam koliko znate, ali na primjer na jugu Srbije imate 2 srpske crkve, ali u skoro svakom selu, znači sve tamo do Kosova, imate romske zajednice i ljude koji slede Boga. Znači jedno veliko probuđenje se dešava među Romima, koji očigledno ne menja samo to da su oni postali Božje deca, da ste vidjeli u njegovom primjeru da se menja njihove životne situacije, da počne da rade na obrazovanju, počinju da rade na drugom stilu života i da pokažu da su jednako vredni kao i ostali koji žive tamo. Znate, Srbi su veoma ponosni i oholi i niko nije dobar kao oni, ali eto, Bog i njih podiže kao krunu. Pokazuje, vi Srbi ste oholi, nećete da čujete reč, ali evo ima narod koji hoće da čuje reč, zato je Bog blagoslov. Sad, ja sam krenuo onako odmah priču koja da me poznajete, možda mi ne znate, ja 5-6 godina nisam bio tu, moje ime je Beređe Dušan, nadimak mi je Bera, tako me svi zovu. Pastor sam protestantske hrišćanske zajednice iz Novog Sada, to je evanđelska crkva, slična vašoj, i vodim rehabilitacioni centar Duga, kao što je ovo što ima ovdje u Sloveniji Tinčala, znači veoma slični, mi smo prijatelji s njima. Kad mi ne uspemo s nekome da pomognemo, da pošaljemo momka vamo, i obrnuto se dešava, znači radimo zajedno, i to je otprilike ono čime se bavim, osim toga Rangersna, zato vas poznajem. I sad samo mi sa ostavimo puno i kampova i treninga i svega smo prošli. Sad, riječ koju ću podijeliti sa vama, ja sam nadam da će funkcionisati, neće. Dobro, pusti pa ću ja govoriti kad prebaciš. Zove se Robi Listin i odmah možeš prebaciti sledeće. Tekst o kome želim da govorim jeste vezan za život apostola Pavla. Vi znate, dugo ste u crkvi, ja sigurno znate kako se apostol Pavle obratio, da je bio veliki neprijatelj hrišćanstva. Opisan je da je disao mržnjom prema učenicima, željom da ih ubije. Krenuo je za Damask. Na putu za Damask oglasio ga svetlo, on je čuo kako mu Bog govori, koji mu kaže Saule, zašto me goniš. On se obraća tog momenta i oglazi u Damask. I tamo počinje naša priča, naš tekst iz dela apostolskih, ne znam koliko se ovde vidi, 9. poglavlje od 10. stiha, možda neko može da pročita na slovenskom, da bi bilo bolje nego da ja čitam sad. Možeš ti da pročitaš sestro, samo na slovenskom tekstu. Od 9? Da, od 10. stiha pa nadalje. V Damasku je bil nek učenec z imenom Hananija. Ta je imel videnje, v kateremu je Gospod rekel: Hananija, glej, tu sem, Gospod, je odgovoril. Gospod mu je rekel:
Vstani in pojdi v ulico, ki se imenuje Ravna. V Judovi hiši poišči človeka iz Tarza, ki mu je ime Save. Glej, ta človek moli. In v prikazni je videl moža z imenom Hananija, kako je vstopil in nanj položil roke, da bi spet videl. Hananija je odgovoril: Gospod, od mnogih sem slišal o tem človeku, koliko gorja je prizadel tvojim svetim Jeruzalemu. Tudi tu ima od velikih duhovnikov pooblastilo, da lahko uklene vse, ki kličejo tvoje ime. Gospod pa mu je rekel: Pojdi, zakaj on je posoda, ki sem si jo izbral, da ponese moje ime pred pogane in kralje in Izraelove sinove. Pokazal mu bom, koliko bo moral trpeti za moje ime. Hananija je šel in stopil v hišo. Položil je nanj roke in rekel: Brat Save, Gospod Jezus, ki se ti je prikazal na poti semkaj, me je poslal, da spregledaš in postaneš poln svetega duha. In v hipu so mu padle kakor luskine z njegovih oči. Spet je videl, vstal in se dal krstiti. Zaužil je hrano in vrnili so se mu moči. Znači, danas pričamo o Hanani ili Anani, kako piše u ovom tekstu. Vidite šta se dogodilo. Sale je doživao Boga, oslepio je i došao u Damask. I svi ga se boje. Ali Sale dok se mole na kolenima ima viziju i vidi Hananiju koji će doći da mu kaže reč. Bog kaže Hananiji, Hananija imaš zadatak, idi tamo. Kaži Saulu šta se, kako da sledi mene i tako dalje, da ga krstiš. A ovaj kaže, Bože, jel ti znaš ko je to? I Bog kaže, ipak idi tamo. I kaže mu Isana, a Hananija posluša, ode, pale se, krsti i progleda ponovo. I možda samo ja kad ti pokažem, ti samo prebaci da ja to ne govori stalno. I ono što je meni značajnije u svemu ovome i o čemu ja hoću danas da propovedam, samo, znači, kako ti pokažem, ti tako prebaci. Ono što mi vidimo, na prvom mjestu jeste da Bog ima čoveka za svaku situaciju. I to je bitno da primetimo, da Bog kad nešto planira, on već ima čoveka tamo. Jer ako razmislimo o ovom događaju, Bog je planirao da se nešto desi sa Savovim životom. A dok je planirao to što će se desiti sa Savovim životom, planirao je da tamo bude i Ananija da nešto uradi. Ali ni to nije tema o kojoj ja hoću da govorim, zapravo ono što hoću da govorim su ove reči. Ananija kaže, Gospode, ja sam čuo od mnogih za tog čoveka koji ka zla počini svetima tvojim u Jerusalimu. A ovdje ima vlast od glavara svešteničkih da veže sve koje prizivaju ime tvoje. Bog kaže Ananiji, sledeće reči, idi tamo i učini nešto. Ananija odgovara, Gospode, taj čovek je došao nama da nanese zlo. I ne znam da li vama zvuči ovo čudno u razgovoru između Boga i Hananije. I Bog nešto kaže, a šta kaže Ananija? Ne kaže da razumem, ne kaže uradit ću, nego šta kaže? Ti znaš ko je. I sad se postavlja pitanje zašto on to kaže? Zašto on kaže jer ti znaš? I ja sam dugo razmišljao sam o tome. I prva ideja mi je bila onako kako Bog govori. Da nekada nam Bog pokaže deo slike i tek kad podignemo pogled mi vidimo veću sliku. Možda Ananija tako razmišlja. Jer prije neku godinu imao sam viziju, znači onako, vozio sam kola, meni Bog uvek govori u slikama da vozim kola, ne znam zašto. Verovatno tog momenta isključi mozak i vozim, onda samo dođe slika koju Bog me iznenadi. I ja tako vozim kola i vidim sliku plastenika, ne znam kako kažete na slovenački. Da. I Bog mi kaže, to je crkva, tako treba da vodiš crkvu, treba da bude uređen, jer plastenik je uvek sređen, sve je lepo i tako dalje. I ja gledam staklenik, a onda mi Bog kaže, plastenik, podigni pogled. I ja podignem pogled i vidim onda ostale plastenike okolo. I Bog kaže, ti se fokusiraš na ovaj plastenik, ali ja ti ne govorim za njega, treba da vidiš više. I sad ja razmišljam, možda Bog Ananiji govori na taj način, da mu pokazuje malu sliku da on ne vidi priču, ali se on govori zato što nije tako. Znači nije ovo uopšte pitanje. Zapravo ono što se ovdje dešava jeste da se Ananija raspravlja sa Bogom. Znači nije on video mrvicu, pa video više, nego se svadi s Bogom. Možeš samo prebaciti da se ne govori stalno. Znači on se raspravlja sa Bogom. Bog dođe i kaže Ananiji, idi tamo i uradi ovo.
Ananija pogleda Boga i kaže ovako, jer ti znaš gde ti mene šalješ? I ti znaš ko je on? I ako mi znamo ko je Bog, a vi znate da je Bog, a ne znate ko je Bog, Bog je sveznajući, kako ti možeš Bogu uopšte reći, Bože, evo da ti dam dodatne informacije, očigledno ti ne znaš o čemu se radi. Očigledno si se zbunio kad mene šalješ tamo. I po logici stvari šta bi Bog trebao da kaže? Da kaže ovako, Ananija ćuti i da više nisi progovorio ni reč. Ili da mu kaže ovako, kad si tako bezobrazan, da meni soliš pamet. Jer kažete vi Slovenci tako, kad nekome mudruješ, jer šta Ananija radi? Jer primećete, on mudruje Bogu. Bog mu dođe i kaže, ima čoveka tamo, dao sam mu viziju, vidio je kako ti dolaziš, a Ananija mu odgovara ovako, kaže, a jel ti znaš ko je taj? Šta on radi? On soli Bogu pamet i Bog umjesto da kaže, Ananija, diskvalifikacija, crveni karton, do kraja tvog života nijedno delo neće uraditi za mene, Bog kaže, ipak idi uradi to dalje. No to nije čudno. Ovo nije čudno, meni je jako čudno. I zapravo govori kako Bog vidi čudesno nas, da drugačije razmišlja nego mi. Jer da meni neko dođe i kaže ovako, ja dođem pastor pa kaže, vidi, trebaš to i to da uradiš, dogovorio si, ima tamo bolesna osoba, molim te, idi. On kaže, ali ti znaš vezi te osobe koje je ona i šta je ona, ja moje razmišljam ovako, ako ti nećeš, ići će neko drugi. Bog nije tako. I pokazuje koliko Bog drugačije gleda na nas. I to što nije uništio Ananiju i nije mu dao crveni karton zato što mu soli pamet, pokazuje koliko je Bog drugačiji. Razmišljao sam dalje o cijeloj priči kako nas Bog vidi, kako Bog vidi slabost. Jer moj problem je sledeći. Ja sam odrastao kako sam odrastao i nikada me niko nije hvalio. Ja nisam naučio da mi ljudi hvale, ali sam naučio da vidim moje loše mane, loše strane. I uvijek vidim loše strane. I uvijek vidim moje slabosti. Ja uvijek vidim to kako Bog je nezadovoljan sa mnom, a ne vidim kako me Bog zapravo vidi. I onda me Bog uči neprestano već deceniju da gledam na sebe drugačije, da vidim sebe kako me on vidi. I vidjet ćete što želim da kažem, jer želim da vam pričam o Mojsiju, o njegovom životu. I vi znate šta se desilo s Mojsijem, je tako? Mojsije je odrastao kod ovoga faraona, bio je tamo treniran i tako dalje. U jednom momentu on razume ko je, razume da je Jevrej i onda vidi koga, vidi Egipćanina, kako tuče Jevrejina, uzima, ne znam, štabu i šta već uzu i ubija Jevrejina. Sutra vidi dva Jevreja kako se svađaju, znate taj događaj, prilazi da ih pomiri, on im kaže šta ćeš i nas ubiti kao što si ubio ono. I šta uradi tog momenta Mojsije? Okrenu se i pobeže glavom bez obzira. Znači, da spasi svoj život. I jel se slažete da je to tako opisano? A da vidimo kako Jevrejima poslanice, 11. poglavlje opisuje Mojsija. Kaže, vero su Mojsija kad se rodio, njegovi roditelji krili 3 meseca, zato što su vidjeli da je dete lepo i nisu se pobojali kraljeve naredbe. Znači, to je 11. poglavlje 23. stih. Vero Mojsije, kada je odrastao, odbi da se nazove sinu faraonove kćeri i hteo je radije da strada zajedno sa narodom Božijim, nego da ima kratkotrajno uživanje greha, jer je Hristovu sramotu smatrao većim bogatstvom od blaga egipatskog, imao je naime u vidu uzvraćanja nagradu. Verom ostavi Egipat, ne uplašivši se kraljeve jarosti, jer se čvrsto držao nevidljivo kao da ga gleda. I to tekst koji sam malo prisličan. Ili vam izgleda sasvim drugačije. Sjećate šta sam rekao? Mojsije se uplaši i pobeže. Kako Bog opiše ove događaje kasnije? Kaže, verom Mojsije odluči da neće da sledi faraona. Verom odabra da služi Bogu. Ali je to isti tekst, isti opis. Ja ovako ne čitam drugu Mojsije. Vi čitate. Šta se desi? Mojsije ubi čoveka, zašto ga ubi? Zato što se iznervirao.
I šta se onda posle dešava? Ovi mu kažu, znamo šta se dogodilo, znamo da si ubica i Mojsije pobeže, tako je pobegao da hranu nije poneo sa sobom, ništa nije poneo sa sobom. Kao da Bog priča o drugoj osobi, jer vidite što želim da istaknem. Kao da dva pogleda ima, kao da ne čitamo isto pismo, ja i Bog, i vi i Bog, kao da postoji razlika, to je moja poenta, ili ne postoji razlika, to je ono što hoću da kažem. Jer mi vidimo jedno, a Bog vidi drugo. Ja vidim ovo, Mojsije je pobegao, a Bog vidi zrno vere i kaže, moj sin Mojsije. Vidi ga koliko vere ima. Sasvim drugačiji pogled. Ja vidim jedno, ja vidim Emana, on beži. Bog kaže, ne beži, on veruje. A kažemo, Bože, on beži. Bog kaže, ne razumeš, on veruje. Pa ja kažem, gde je vera? Pa ona je u srcu. Kaže, Bože, uplašio se. Jeste, ali ima veru. I vidite kako on različito gleda nego mi. Ima još jedna priča, ima priča o Sari. Znate priču o Sari i Abrahamu? U Postanju 18. Šta se dešava? Dolaze ona 3 bića, Bog dolazi. I ono, Abraham ga je ugostio. Sara je gde? U šatu. I šta Bog kaže? Do godine imaćeš sina. Šta je Sara uradila tog momenta? Smejala se, jel tako? Ona se smejala. I sad Bog dolazi do nje i kaže, Saro, zašto se smeješ? A šta ona kaže? Nisam se smejala. Laž Boga. A vidite kako Bog opisuje Jevrejima poslanici. 11. pogled. Verom i sama Sara, nerotkinja, primi silu da zatrudni i rodi preko vremena starosti, jer je držala za venog onoga koji je obeća. Bože, smejala ti se na tvoje obećanje. A Bog kaže, ne, verovala je. Bože, lagala te je. Znači ti si joj rekao, Saro, smeješ, ona kaže, nisam se smejala. Pa smejala si se, Saro. Kaže, Bože, lagala te je, smejala ti se. A Bog kaže, ne, ona je imala veru. I vidite kako je to drugačije od našeg pogleda. Mene je ovo šokiralo. I znate, jedno sam čitao Sari, a onda znate kako mi čitamo, onda kasnije, posle, 6 meseci čitaš Jevreje, ili posle 2 godine. Onda se desilo da pročitamo uporedo. I kažem, Bože, mi čitamo isto pismo. Ona se smeje. Ona ti ne veruje. Ona te laže. A Bog kaže, ali ja vidim srce. A tamo sam video veru. Kažem, Bože, a Mojsije pobegao je u strahu. Bog kaže, ne vidiš srce, nisi vidio veru, onu mrvicu. To ja gledam. To je kao ovo, moj sin, sve je dobar sportista, kad je bio mali imao je višak kilograma, desilo se, ostavili smo kod njegove bake 2 nedelje i to je bio greška koju smo platili otprilike 2 godine dok nije smršao. Znači, za 2 nedelje. Znači, pošto bakina ljubav se svodila na ovo, sjedi. Hoćeš još da jedeš? Želim pa baka će napraviti picu, I naš sin se, ali bukvalno u par nedelja se promenio drastično. Sad moj sin trenira fudbal i takav više mu nije išao fudbal. I deci se tako tate su tamo, gledaju kako deci igraju fudbal. I sad imate one koje u napadu, to su oni mali mršavi dečaci. Znači brzi, kao zmaje. Moj sin nije. Vidi, ako ovaj naleti na mog sina, on neće proći. Ali ako uspe da ga izbegne, prođe. I sad desi se neki takav mali, zatrči se na moj sin, izdribla mog sina i tati krenu. Pin, ko je ovaj mali, koga je, izbacite malo! A ja vam rekao... Tako je. A onda se desi to, da taj mali naleti nekada na mog sina i tu se završi priča, on neće tu da proći, ako moj sin stigne ga. I onda znate šta ja kažem? To, sine! To! Bravo! Bog ovako kaže. On prvo ne uradi ovo, kaže, jao moj sine, jao Saro! I Bog kaže ovako, to, Saro! Vidi veru. I kaže ovako, to moj sine. Vidi veru. Znači šta kaže Anani, kada Anani je došao, ja sam krenuo priču od Anani. Anani kaže, Bože, ti znaš ko je to. I mi sad mislimo, Bog će reći, Ananija, ko si ti meni da se ozvam? Dalje ćuti, sedi jedan,
gotovo, nego Bog kaže to, Ananija, sad ćeš otići i uradit ćeš, i Ananija ode i uradi to što je treba da uradi. Ja sam toliko puno puta sebe stavljao u rezervni igrač. Zato što ja znam moj greh. Ja znam da vi znate vaš greh. Ja znam moje mane. Ja znam da vi znate vaše mane. Ja znam da naš brat je znao mane. Kakva sveska, nisam učio ni u školi, pretpostavljam da ti je to bilo. Kakva škola? Nisam bio dobar ni u školi. Kako, Bože ti? Pa i ti znaš ko sam ja. I moj nadimak je Bera. Znate zašto sam Bera? Ja to uvijek spominjem, jer dajem Bogu slavu. Ja sam Bera, zato što nisam mogao da naučim da čitam. Imam disleksiju. I imam je dan danas. Meni se slova pomeraju i lutaju. I nekad kad čitam ja pogodim reč, a nekad promašim reč. Jer je čitam celo, ne mogu da čitam slovo po slovo. Nisam znao da pišem, nisam znao da razlikujem boje i dan danas ne mogu da razlikujem boje. I dan danas moram da razmislim gde je levo, gde je desno. Jer jednostavno tako, ne mogu to da zapamtim. Ne mogu da zapamtim imena. Znači nema šanse. Šta još da? Nisam znao da kažem L, nego bi govorio kao dete. I sad kreneš u školu, i šta mislite kako mi išao u školu sa 70 godina? Znači nije bilo razumijevanje, nije bilo takvu decu da drugačije tretiraju. Nego učiteljica ti izvede ovako pred sve, znači dovede roditelje, sad dvoje nas napred, svi čitaju, on kaže, a sad Dušan ti pročitaj. Koje je ovo slovo A, koje je ovo slovo B, aj sad zajedno. Stvarno nisam mogu da čitati. Pored mene moja mala sestra, 3 godine mlađa, tata me uči da čita isto tako. Sina, ajde ovo slovo A, ajde ovo B, aj sad zajedno. Š, a sestra me, ja znam da čitam. Ja jednostavno razumete, verujem da sam glup. I onda se desi, potpišem se umjesto Beređe, potpišem se Bera. I učiteljica onako, Bera! I klinci, a jao Bera, mačka i tera. I ćemo da juri da ih tučemo, ne još više se rugaju, Bera, mačka i tera. Ja Bera, a šta je Bera? Bera on je koji ne može, koji je glup, koji ne ide u učenje. Ja donesem odluku, ja neću završiti školu, ja ću dogurati do nečeg i zdravo škola. Kakva škola? Nisam ja za školu. A znaš što je bilo interesantno? Ja sam čitao po 6 knjiga nedeljno. Kad sam bio u srednjoj školi. 6 knjiga, volao sam da čitam. Volao sam da čitam. Ali nikada nisam imao više od 20 iz jezika. Ogovaranje, ja ustane dobijem jedan. Što neću da kažem. Znači se jednom neka pesma i sad mi pričamo o toj pesmi, ja kažem, to znači ovo, i svi znaju se, ja šta ovo pričam. Posle ja priđem tom drugu, on razgovara s nekom devojkom za šanku, ja mislim da je hrišćanin. I čujem moje reči ponavlja. O toj pesmi mudruje, znači, kako kažem, muva tu devojku. Ali ja tu ne kapiram, ja i dalje mislim ti si Bera glup. I sad dođe Hristu, i Hrist dotakne moj život. Ja verujem da je Bera glup. Dalje. Ne mislim ja da mogu. Ja kao nešto pokušavam da studiram tada. Kažem svima ljudi, ja nisam za ovo, mene učenje ne ide, ja to ne mogu da završim. Ja ću to da napisam, ja kažem, nemoj Bera, ako Bog hoće da te skloni s fakulteta, srušiti fakultet da te pokaže. Ostaje dok ti on ne kaže nemoj. Ali ja ne idem. Ljudi jedna. Više nisu petice, to je za pada, nisu ni šestice, to su desetke. Ja i dalje mislim da sam glup. I dalje mislim da sam glup. Ali mic po mic, Bog mi pokaže, možda si ti video sebe već da u životu tako. Možda su te drugi videli da si Bera kod mačke tebe. Ali ja te tako ne vidim. Ja znam ko si, šta si, ajde naći ćemo način kako da učim, naći ćemo način kako da propovedam, naći ćemo tvoj način. Naći ćemo način kako da popravimo sve to. S tobom sam. I ono u našim slabostima se proslavi. I zato ja volim da mi zovu pastor Bera, što mi govori da Bog transformiše ono što izgleda predodređeno za propast. Ja sam bio Popovića, Pitanga, Propalica, Uliča, sve to. A Bog to kaže, ne, nisi ti to. Ti si mi sin. A kažem, Bože, ja ne mogu da učim. Ne, sa mnom možeš. Razumete, Bog gleda drugačije nego što mi gledamo. On ima
drugu dimenziju gledanja. On nije takav da nas vidi kako se mi vidimo. Nego kaže, ajde da vidimo šta tu. Bravo sine. Bravo sine. I ne sakrio pogled, ono, jao kako ovaj mali promaši. On kaže, bravo sine. To vidimo kod Mojsije, šta? Mojsije pobeža, Bog kaže, ljudi niste vidjeli tvicu vere. To je ono na čemu će ja se da radim. Sara se smeje u šatoru, mi kažemo, Bože, smejala ti se, Bog kaže, ne, niste vidjeli, ipak je negdje tu, ona poverovala. I desilo se. Ananija ti, Bože, mudruje, Bog kaže, jeste, ali nisi vidio kako je ipak poslušao, uradio i tako dalje. I onda mi kažemo, Bože, ali Sale ubio je tvoju decu, ono, ubio je Stefana, ono, kriv je za toliko patnje. A Bog kaže, ali vi ne vidite gde će ja njega odvesti. To je ono što je priča. Bog gleda drugačije. Ne možemo malo dalje. Idemo još dalje. Idemo dok ne piše Jošua. Dalje. Još jedno. I poenta je predefinisati svoju definiciju. Idemo sad malo priču o Jošui. Ovdje izgleda malo drugačije priče. To ću polako da završimo. Znači, knjiga Jošui, kako se kaže na slovenskom? Jozua. Ko je Jozua? Šta mi znamo? Kad pogledamo biblijski tekst, šta znamo svoj Jozui, mi znamo da je on bio jedini koji nije ostao rob u glavi. Znači, izvistani se da vam ja to ne govorim. Znači, bio je hrabar čovek, bio je hrabar kao niko drugi među njima. Kada je se desio onaj događaj kada su Izraelci otišli da špioniraju obećanu zemlju, ko se nije uplašio? Jozua. Jedini. Od miliona jedini. Znači, izrazito hrabar čovek. Kada se desila prva bitka u 2. Mojsijeva 17, ko je bio vojskovođa? Jozua. Znači, odakle? Zato što je bio hrabar. On se nije uplašio, on je bio Mojsijeva desna ruka. Čovek koji je bio izuzetno hrabar. Ali šta mi vidimo? Šta mu Bog kaže na samom početku 1. Mojsijevoj, Jozua 1, budi jak i hrabar, i će ti predati nasleđe narodu i tako dalje. Samo budi jak i hrabar i tako dalje. Znate taj tekst. Znači, i ovdje izgledalo jako logično da Bog govori nekome ko treba da osvoji obećanu zemlju, da bude jak i hrabar, da to nije najhrabriji. I primećujete? Ne kažemo mu, budi samo poslušan. Ne kažemo mu, ajde da ti budi pun ljubavi, budi nešto, nego njegova najjača osobina. Jer nemate ništa što je jače u Jozuinom životu od hrabrosti, mu kaže, ali ti samo budi jak i hrabar. I opet Bog vidi drugačije, vi primećujete? I vidite to. Znači, ja ako bi opisivao Jozu, ja bih rekao, on je najhrabriji. A Bog kaže, Jozua, samo budi jak i hrabar. I zašto mu to kaže? Zato što se radi o jednoj drugoj vrsti hrabrosti. Jozua je bio hrabar da uzme mač, ali u ovom događaju on treba da uzme nešto drugo. A to je da uzme veru. I da veruje onome što je Bog obeća. I da zakorači onako kako Bog vidi. A to je bio potrebna hrabrost. I u 3. poglavlju, tu ću negdje polako i da nam završi. Imate jedan interesantan događaj. Izraelci se nalaze na obali Jordana. Trebaju preći preko. To je vreme kiše. Jordan je nabojao. On je vode. Opasno je preći preko. Okay? I oni stoje tamo. I ono što kad čitate taj 3. poglavlje, Bog ništa ne govori što oni da radi. Bog ćuti. I Jozua šeta, oni su par dana već na obali Jordana. I onda Jozua čini nešto čudno. On kaže ovako, ajde skupite se svi Izraelci. I kaže, ajde neka krene kovčeg saveza prema reci. I kovčeg saveza kreće prema reci. Narod gleda i tog momenta Bog progovara i kaže, Jošua, kada uđete u vodu, Jordan će se razvoditi. Kako je ovdje hrabrost? Hrabrost da veruješ da je istina ono što Bog kaže, a ne hrabrost mača i koplja. I primećujete nas da me razumete zbog mog jezika, jer mi je ovo jako bitno. Oni kreću i te onda govori. I otvaraju. Zašto? Zato što je bio hrabar da veruje. Jer to je hrabrost o kojoj vam ja danas govorim. Ja govorim o tome kako nas Bog vidi.
A znate, treba biti hrabar da uzmeš to. Jer nas je suprotno uči naše iskustvo. Naše iskustvo nas uči da vidimo naše greške, naše mane, naše slabosti. To kad mi pogrešimo, jao kako sam se usudio to da kažem Bogu. Jao kako sam se usudio da se nasmejem. Jao kako sam se usudio da se uplašim i pobegnem. A Bog kaže u svemu tome, ne! Ja vidim veru. Ja vidim šta Bog mogu da uradim kroz tebe i u tebi. Ja vidim budućnost. Ej Bože, znaš ti koliko ja imam godina? Završao sam. A Bog kaže, ne, ja vidim šta još možeš. Bože, još sam mlad, ne mogu ja još. A Bog kaže, ja vidim koliko ti zapravo ćeš biti veliki i gradit ću to u tebi. Bože, ja sam žena pa u našem društvu. Ne, ja vidim šta ću u tebi uraditi. Bože, ja sam Rom, kako ne, ja vidim šta ću u tebi uraditi. I vidim šta je u tvome srcu. Jer Bog ne meri kako mere ljudi, nego On meri kao Otac. Ali On je dobar. Koji kaže uvijek na utakmici, bravo sine, bravo ćerko, bravo, ti možeš. Imam plan s tobom, ti ćeš uspjeti, vidim šta mogu. Ne gleda te kroz mane, nego te gleda kroz ono što on vidi. A on vidi kroz čega? Kroz Hrista. To je plan. Kaže, nema osude za one koji su Hristu Isusu primili. Gde? Koji su u Hristu Isusu. Jer On nas vidi kroz Hrista. Kroz njega. A tu kaže, možete vi. I ja vidim puno u vama. U tebi. To je bila transformišuća poruka za jednog dečka koji misli da je glup, koji se zvao Bera, koji se dan zove Bera, ali samo zato što zna šta Bog učini sa jednim Berom. Kaže, Bože, ja ću ti verovat ću. Ja danas pišem, ja danas snimam, ja danas propovedam na konferencijama, ja go učim da svetom tvojstvu, o filozofiji, umetnosti i ostalo. Odakle to? Ne zato što sam ja takav, ja bi bio danas mrtav, verovatno u nekom kanalu, bi završio svoj život, bio sahranjen s 30 godina kako sam živio. Ali Bog to uzme i kaže, ja tu vidim super stvar, ajde da to upotrebimo do kraja, do zadnjeg daha našeg života. Ja ću da gradim i da vidim dobro tebi. Amen.